Impe, halo! Što ja? Pa ko je ovaj ovdje treći uljez neki? O, gdješ ovdje? Zdravo, zdravo. To je krsko. I jao, ljudi, otko ti krsko? Otko ovdje da ga nogom nabiju? Dobro, svi u novo video zapisalo, ej. Novi specijal, ljud, lajkujte video. Kaki se ovu autobus? Ako bude 7 lajkova, kasnije ću vam reći što, znači na 21. minuti. Tako je, tako je. Ako i ne završimo, a u nećemo. Teška priča. Teška priča, već je treći. Otpada mi kapa, ljudi! Šta, kakve kapa? Nešto sa krova. Joj, koči. Šone, koči, šone. I ti prelet. Ej, da vas pitam, jel se meni čini ili je trebalo u platformu onu dole udar? Treba dole, treba malo uzmano. Impe, pala ti opa. Ljudi, padaj mi ja i kapa. Evo još će neko da pade, opojica. Evo ja ću. Joj, ma ja sam mlišao sam skira. Najbliži sam bio prvi put. Op, to je to uspio. Bro. Au, nisam. Dobro. Eto me, stižim, letim. Ne, a stvarno si... Jel stao, majke? Papak, papa vi, stvarno. Nemoj vajim pe to rad, posto one i trke, još li sam i to treba. Jao, ej. I jao, ljudi, ja moram zaleta ovdje uhvatiti. Ajde, zalet života. Ja sam Impe, pusti me, pusti me. Čuj. A čuj bez obraznika. Jel svidio materi ti govori, jok, padnem ljudi, nemojte to raditi, nemojte zgupirat, poslone i trke, trebam još samo ovu padat. Ivo, rekao je motor nešto, ne mogu se pomeriti. Halo, jeste i toliko retarirani? Nisam ja, ovo je krasno. Ne zna se ko je veći retar. Halo, ne zna se ko je veći pacijent od vas dvojica. Ovdje je kome ulubljen na auto. Pogledaj kome uludim. Ko je bio, obojica ste vi stali tu, druže, da meni smetam. Ja sam, ja sam smakne. Ja sam mu rekao da smakne. Murat, poslani motora vi ovo radite, ali bez zajebancije ste normalni. A ja ven sad dolje sve ovu podrob. Šone, ops. Alo. Ovo pusti. Ops. Uf, dobro je, tu sam, hajmo dalje. Lajkujte video, braćo. Lajkujte video, braćo, obavezno, i ne morate, nemoj da je ko lajko u video. Nemoj da je ko lajko u video. Čale se ljudi, lajkujte video, bar 7 lajkujte. Mi u busu. Meni se pripišalo. Dobro. Ja. I ništa. Ti pustio. Jel moguće, gdje se ja okrinim? Nije moguće da to još ne ispreš. Gdje sam ono ba prešao, ono ne sam. Šone, se pretvaraš, a stvarno si posto loš tamo. Ma loš bura, loš totalno bro. Šone ba, druže. Ne moguće da je Krsko došao tek posle godinu dana i prvi video. Ma buraz kako ba nije moguće. Inače ne vide što je Krsko izbacio onaj posljednji GTA koji snimio prije godinu dana, ne skirajte. Ima i dvije. Nijema dve, ali ima godinu dana. O, uspio sam, ne znam i ja kako. Ajma, gaz. Ovo je prelagano, brate, milija, ne znam šta je ovo Krsko. Da, ako budete mi trajala 10 minuta, bit ću dobro. O, uđe ste vi odmakli, ljudi moji. Pa je tek na ovim tubama gore. A što, što si papak, moj? E, ne, ljudi, gdje je checkpoint ba? Sad te pomognem. Ja, sad zaletam. Halo! Ne znam što ne, pitaj ga! No je, potrebi. Jav će ono meni samo. Ne može ovako, Krsko. Ajmo, idealan pravac. Neće da može, Krsko. Evo. Ješ, aj ti probaj. Dobar! Ljudi! Ne može džaba, ne može prniti. Eto me. Vidi ga, uspio. Šta je tu problem, mater? Merci! Gurni! Ne vezi, hvala ti još Boris. Pomogu si. Ajde. Bježi, bolar, krivo! Ajde, Krsko, bježi od Abiji, ne možeš. Ne može. Ne mogu. Ajde, Krsko. Ja bi, ali neće. Restartuj, p! Et šta je napravio. Ja! Pao sam. Kako si ti uspio, daj mi reci? Vidi ovog, tali, alo. Sletiš ga. Ej, ljudino, ovo sam ja ovdje, ej. Makni se. Aj, zaleti se, aj sad. Ajde, slonite se ljudi. Ne, stvarno ste neozbiljni u posljednje vrijeme, znaš šta vam? Nemojte, molim vas, a što mi moramo uvijek praviti? Gurni, guraj! Ma nema. Bježi, zaletio sam. Ajde. Evo ja sam, ajde. Bježi, jebe. Ja, ne, vidi ovog prijeđe. Impe, pusti me, molim te, ja probam, jednom i neću išći. Sad ne pusti, ajde. Bježi. Neće ovaj da pusti. Jedan majmunski, bježi odatle. A de, Krsko, bježi, vozi bolan, šta? Ajde, niti. Evo, zaletio se lepo. Ne, ajmo jedan. Ma šalio sam smisao. Nisam teo. Ljudi, alo, imamo još 10 puta ovako ovo. Možemo smita kad doćeš. Dobro, ajde. Pravo. Nemoj bolan, alo. E, pa nisam ovo. Joj, kako ovo prijeći.
Halo. Ajde, neću, ajde se, neću se, ajde. Ajde. Moraš ono napred nazad da ga cimaš. Znam, evo cima. Ja, ja. Nešto me okrinu vič. Znaš ako kažeš ko se cima, taj ga ima. Ne govora. Ajmo ovako. O, šta da radim sad. Dobro, ajde Bjersa. Evo da te gurnem malo, da ti pomognem. Ajde sad, okreni se. Ijo, sprdaš na ti mene. Dobre, hvala. Hvala, pa rekao sam, hvala, hvala. Thank you, danke. Jesi uspio Šone? Nije ti smotan Šone, dobro. Al stvarno je nekad smotan. Evo me. Iii, help! Ko će vratan pomogni? Ja, evo vratan. Zag... Upec jebu, nema što. Šta je bilo? Problema se. Kaki? Kaki problem? Dobro, dobro, ne treba puno. Šta je bar reći? Ništa, ništa, sve po toku. Sve po toku. A dobro, ovo je niže možda pa zato. Niže, niže, pa manje i manje ovaj nagib. Idemo, let's go! Nemo se zaletat, pazi. Dobro, ovdje je easy bilo. Eto me, eto me! Nešto mi se čini da treba ovdje u rekord cić. Mrzalo je me sad se okrtati, ali... Ma ja, evo ja ću, ne sikiraj se. Ljudi ba! Pa ja tu uopšte nisam ovdje zaletio, sam na moto. Jel? Po sam nam... Uuu, bura. Jesam stigo? Daj, moj. Samo pravo, Šone, samo pravo. Da, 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 da. Stam da uzmem ja checkpoint. Pazi ti, koč, koč. Dobro. Joj, ako... Znam, ne, mene je čudlo ovo polu checkpointi, da. Jel ko pao, ljudi? Evo, sad će im. Čekaj, ajde. Malo me, cimni me. Evo, sad ću vas ja cimnut. Eto me, ej. Evo, sad ću vas ja cimnut. Nemoj, nemoj ti. Čekaj, u... Čekaj! Ajde, ajde polako. Ajde, možete vi ovo, ljudi. E, uspio. Bravo. Krsko, rano stavim od tu. Čio ti motaš, Krsko? Nije, pa teo sam njemu da pomognem, pa sam se... Ajde, Boras, polako. Ajde, ajde, puštam ja vas dvojicu, ajte vi. Evo je što pišti ovo u Riza Rikac. Stani, gdje što naprijed? Stani ti, pa gdje što naprijed? Ljudi, ajde, dogovorite se ko će dže. I kad će dže, ko. Gdje smo to na ovaj impen? Ajde, ajde. Šuti. Ne moraš tako rano krenuti. Au, dobre trke, ljudi. Jel dobra Šone? Ma, ti s... ja. Šta je sam ja? Ma ja. Dobro, ovo je easy, ne znam što ste vi ostali ovo veliko. Stani sam, krsko. Šta ba, stani, nemoj se grupirati, nemoj biti papa. Ne smijem, posle kad me na penali, brate. Evo me. Dobar! Ja, opet bull rider. I kao opet staji onaj papa. Nisam, nego dok se ispravi. Pozi. Krško. Joj, Boraz, igraš se sa životom, Krško, ej. Igraš se sa životom. Gume, ljudi, gume. Gume! Jel to taj trup? Ja šta? Nije bolan taj trup. Ma i ovo je za mene. Nema onih antena što vire. Ja, to je, čudi me, ej. Ovo je dobra trka, pravo, baš je clean. Dobro, dobro, je clean, nekako zapniješ malo, ali nije strašno, a tu si, a... A tu, a tu, a nu. Ovdje se ne treba okrenuti. Ja. Sam boss. Sam gas. Gasiraj ga sad, sam snimam. Ajde. Isolo bi da moraš. Al ne moraš. Ja bi rekao. Dobar, dobar. Sam pa zove Saksija, nemoj Saksiju da udarite. Nemoj Saksiju, Saksija ne valja. Saksija, ono tu rida radi. Ja je malo začarčio, ali nije ništa strašno. Evo nama zanimljive stvarice. Evo taj tropa. Jao. Nije još. Da što ne tamo uplašim? Ne govor. Znaš da bi otrka bila zanimljiva? Dobro, dobro otrka. Nijemo bombe. E ne, to bi nam još samo, to, još bi nam samo to trebalo, ljudi. Idemo, idemo, gaz, gaz! Koji je ovu, čekaj, ovu, 11, 2, ovdje je finish, imam neki osjećaj. Gaz do daske. Šta je ovo, ba, ljudi? Čisto letioš ono, polako. U, ljudi, ovdje treba gaz do daske u pravu stranu. Pa i ja, breku, vidim neki veliki jump tu. Sad će ovdje finiš neki. Ajde, ajde. O, jao, Saksije! Nemoj, Šone. Krško! Krško! Šone, nenormalan vozač, pijan. Čekaj, čekaj! Nemoj da piješ. Krško, stani! A ne, ti iz dijete retard. Izviš te kao. Pa dijete to pa ti nisi normal. Impe, nemoj, nemoj. Ne, ti nisi normal. E, Impe, neće čovjek da sačka, da se ja okrinim. Možeš misliti, papka. Lažeš, lažeš. Ko je to pao, materijet? On! Joj, pa što mi ga sad pošalješ ovamo kad sam ja napio? Nemoj Krsko, uspori majke. Vidio ovo, vidio, jesu... Pokpi on checkpoint, našao nas dvojicu prvo. Pa da, da smo. Daj ba Impe, nemoj to rad, ovaj će ne sad... Šone, opusti se. Opusti se Šone, opa!
Au, ja ću vas dvojicu nogom udar. Impe, voz tu, molim te ko Bog. Voz, voz mi, otkud ta reklama gor? Šta je ovo, bolan, sam me usporava. Ja tamo uhvati malo zalet. Šta je ovo? Nemoj, nemoj, alo! Šta je, pa ne radim ništa. Hajde. Ko ne radi? Jesi konj. Najmo ne da. Jesi konj, ne, ne. Šta je ovo što? Hajde, hajde. Aha. Avionu slomit ću, na kamionu slomit ću. Mislim, ja trebao zakočiti. Pa zakočio sam ja. Ali nije on, jel? Ali nije on. Astrove košnice, kozak. Ja, dobro je, tašno, to je to. Šta su košnice? Kozak. Nisam čuo. Ku, avaj. Ja. Pa je znao, jel ste gledali taj video? Eto, nisam. Krsko nije očigledno. A što, što mi nisam nekada treba zakočiti? Džebolam, pa ti još prelaziš ono. Au, Krsko, nisam očekivo. Ja znam šta s tobom dešava, drugi ti sigurno godinu dana trk. U, jeste ovo dobro kad puca, koliko je sad sve. Jeste, ono, aaa. Jesi ti ispuca, jesi? Nisam, ja ovo... Gdje ovo glupost, kao me baciš. Da me ne nervira. Au, neko će dobiti TNF-ova. Ovdje impe pun gaz, au, ne ima ovdje TNF-ova. Au, možda za mene. Ko je to sad pao? Pa ima boostova. Impe. 15 tablica sam ja preskočio i sekunda je falila da priđe. Odjednom, vjerujem, imaš zalet, ajde, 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 ajde. Bravo. Sekunda je falila da priđe. Bravo. A jebik. Bravo, dobro je, dobro. Što hoćeš? Ne učim se da pade, rekao, proletio. A ti si bio preletio sve, jel? Ma ja udario je u tu posle te, eto, gdje ti sad idi. Aha. I pao dole. Ja. Aha. Da. Hoćete me sačekati? Čekao mi te. Aj ti si tu. Ja stižem. Ovoj, kamera mi se sva okrene. Vidi ovog, vidi ovog, šta radi? Nisam očekivao da će makav Spider-Man postat. Autobus. Pa evo ga, kraj. Jel tu? Oj, pa što ne reći da kočim na ovim tablama. Jel. Možda i priđeš. Evo, bravo, uspio tu. Ja sam bio previše ambiciozan, pa sam htio više da priđe. Ti sveg, da. Auuu, pazi se. Jao, dok se ovo govno zaleti, dok krene gasa da prima. Auuu, brate, mili, ovo nisam očekivo. Šta je Impe? Nisam se nada. On malo tako voli da dramatično... A ne, on pravi dramu, on nije očeka, razumiješ? Što se kaže, slona od muve. Ja sam prešao, pa vi gledajte. Dob džentos. Da, nemo, molim te da na foto. Nič. Pa ne bi ja pao direkt na checkpoint da je ljeb ovo. Dobro, pa šta je Impe, šta je ovdje, šta si ti, gdje spada? Ništa, a tu se zaletio malo previše. To, Rocky, gotova trka, dobra trka. Aj ti isto, jel? A dobra, dobra trka, gdje si ti Krško? Idi, ovaj neće DNF dobiti. Neće, druž, šta ti ja, nešto me, posljednje vrijeme, ko da znam igram. Ja imam jednu ideju, idemo brzinski na trku broj 2, može? Aj, može, može, ali hoćemo ovi Rockstarove ili ćemo neke... Ovi Rockstarove, one su... E, ima ovih novih dobrih trka. Moro, ja lajkujte video ljudi. Transform, lajkujte video braću, moja rova trka je bila. Ajde da vidimo koju ćemo sad. Hoćemo glasat svi zajedno u isto vrijeme ili ćemo kako ćemo šta ćemo. Glasamo, mi, čekaj, prvo da vam se malo izrugam. Ajde, izrugaj se ti da bog da se u Kenju. Znaš ti kome se rugaš? Jesi vidio našo, jesi joj ovu, lajk. Uuuu, vidi ovi neki gor smo, ne ićemo ono. Krila, motori, bicikl, hoćemo Tour de France. Nemojem bicikla ba, nemoj, ajde ćemo motore ljudi. A vidi, ovo su sva bicikla. Ajmo motore ovih gore, ajte. Ajmo under the wing. Under the wing bi ja pre. Ajte. Idemo. A što ćemo under the wing? Ne znam. Budi, ali šta sad, aj bit ćemo. Ja, dobro. Vidi, ja sam vidio auto ovdje, pa zato sam nam preporučio ovo. Aha, gdje si vidio auto? Ovdje? Više tri kruga, koliko da nam stavim? Dva. Stavi tri, četiri. Nemoj ba, nemoj puno. Dva, evo, dva. Dva, stavi. Ja mislim da je to dosta realno, znači, rating 79% Rockstar. Dobro, 18. Opens, aha. Players, 16 playera, uuu. Ja. 16 playera, ja na trojica. Mislim da mi ne možemo igrati ovu trku, a? Šta vi kaš? Evo se stavite Impe 5 krugova, 1.20. Jo, vidiš šta bira. Šta je ovo ba ljudi? Pa ja imam neki custome ovdje što je najjače od svega. Imam ja custome, ali ne znam šta da uzmem. Evo ja ću uzeti ovog Infernus. Uvidio acceleration maksimal. Ništa, ja sam, ajde, ajde ready, ajde, nema čekanja, bala ready odmah. Ko? Ajde, idemo. Evo ga. Ajmo sad ljudi, pun gas. Idemo. Ko je ovaj uzeo, šta je ovaj iza ovaj žuti? Samo sam u toj imao. Ja imam ovo. O, gledaj, šone, šta ima. Pa druže, ima se, može se, razumiješ?
On, e, sad kad pobedi, bit će, ne znate da igrate, on ima dobar auto. A druže, ba, kako auto, ovo je bio boost. Ali mi imamo boost, Krsko. A dobio sam kaka ja, boost? Da ne kažem šta. Eto, imate vi ketchup. Nemo impet ovo. A vidi, zato se zove Under the Wing. Ja. A, jasno. Nemoj tu. U, sekunda, majmune jedan. Nemoj tu, bajmune. Majmune, iti. A i ti ga krenuo sastaviti, jel Krsko? Jo, ko je to fasovo? Ko će to fasovati? Ja ću sad je impe. Ja sam sad na redu smjeći. Vidim kako! Pio, jesi! Jo. Jesi, govno, jed... Impe, drži ga. Nemoj mene, impe, nemoj mene. Neću tebe, neću. Jel vam molim? Pazi, bo... Impe. Sve što je imao iz džepa je izvadio i bacio dole. Nemojte više, alo. Nema više. Krsko, ne. Krsko. Dva kruga, Impe, Bacaj. Ma ne, Šone, jesi stvarno papak. Oto. Šuti. Jeste prešli mi prvi krug? A ko je prešao? Još niste, ja drugi savršavam. Lažeš. Pa šta vi radite, ljudi? Ja vidim bombu, ja na nju idem. Pa što to, ne valja to. Ja, Krsko, nisi trebao ti i majmune jedan. Pa zna da nisam, ali... Jesi li jesti, valjo? Ja. Dobro. Ne, nema problema, vidim ja. E, sad će biti pečenje. Molim! Pa kako sam prešao malo prije ovo? Ja. Pa sad prošlo ovdje nije bilo ove bombice. Trna slika ljud, 3 godine, alo! Nemoj ovo još se rad. Trna slika ljud. Impe, crna ljudi. Crna slika, bez zezanje, evo. Nekaj, treba, to ti znači. A daj, buraz, dva, pust to. Nemoj se ljudi sad. Kome ovo gađa? Nisam, ispustio. Oj, bože, drago. I sad će opet crna slika. O, Impe, gac, Impe, sad! Ne, neće ostić. Pripremi rakete, Impe. Jel, crna slika, Šone? Da. To, bože, ajde. Gasire. Jebote, ne, šans, to je. E, ali pretinjiš će me neko predstaviti. Edo ga, Impe, raketiraj ga. Jo, Impe. Baaa, ma ništa, ba, šut, to je to. A u ljudi, dobro je, ne vezi. Treći sam, super, sad ne mogu više ginut, valjda. Možda još jednom da zaginem i... Dobar, ajaj Krsko. To, idemo, gaz! Impe! A ne, to je ovo, ba, bila bombica ovdje jedna. Ovojicu, sam vrlo. A ne, hvala, doviđenja, vidimo se. Sad ga! Ajde, babo, šta? Nema, druže, nema, tu je viš rub, najbolji zadnji. Prvi toliko. Ljudi, to je to što tiče ovog video zapisa. Kaka preokret. Ovo je bilo, znači, ono, razumiješ, neočekivano. Posjetite Impeta i Krska, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj, zdravo, poj.